Evo danas smo kod predsednika Fudbalskog saveza Srbije sa velikim, naravno, zadovoljstvom i čast nam je danas, evo, predsednik primio upravni odbor Fudbalskog kluba Radnički na svojoj sednici održanog 5. februara. Jednoglasno je, znači, doneo odluku da uruči zahvalnicu predsedniku Fudbalskog saveza Srbije, gospodinu Karadžiću, za sve ono što radi, naravno, ne samo naravno za naš klub, ali i za klub u Srbiji, jer posebno je naš klub zahvalan gospodinu Karadžiću na velikom razumevanju koje ima prema našem klubu, na velikoj podršci koju imamo, tako da zaista osjećamo potrebu i na ovaj način da se predsedniku Fudbalskog saveza zahvalimo, jer nam je, kada god je bilo zaista teško, pomogao u svakom smislu što se tiče infrastrukture na Čairu, je izlazio u susret i pomagao što se tiče funkcionisanja Radničkog na pripremama, ovo je to obezbedio nam je u centru kvalitetne pripreme i zaista mislim u Radničkom da naš predsednik zaista dosta radi na tome, na popularizaciji sporta, pomoći klubovima, infrastrukturi pogotovo, jer mislim da u periodu dok je i predsednik je zaista maksimalno urađeno na infrastrukturi, a i kažem, to je sam Fudbalski klub Radnički osetio što se tiče i rasvete i druge pomoći i finansijski materijalne na uređenju svoje infrastrukture. Predsednik, ja sam rekao, kad nam je izašao u susret i kad smo imali prošli sastanak, veliki predsednik, zaista imao razumevanja, široko srce i pomaže klub i mi smo mu u tom smislu zahvalni. Ja sam sada i na sednici zajednice prvoligaša, koja je danas održana sednica, rekao da lozim predsedniku da se zahvalimo i da nam je predsednik pomogao i rekao i na zajednici da nam je predsednik puno pomogao i evo i ovim putem i na ovaj formalan način, putem zahvalnice, Radnički to retko kad radi, mi mislim da zadnjih nekoliko godina nismo ovakav jedan akt uručili, znači nije to nešto što je protokolarno i kutozno, jer ja mislim da zadnjih 5 godina niko nije dobio zahvalnicu kluba, evo predsednik Karadžić je, evo danas smo imali tu čast i zadovoljstvo da mu uručimo i da mu se zahvalimo na pomoći, a znamo da pomaže i druge klubove i to je veoma važno u ovoj teškoj situaciji ekonomskoj i financijskoj kada vaš savez stane iza vas i da vam podršku i pomoć da funkcionišete i radite. Jedino ono što nam je rekao, da ono što traži od nas je da imamo rezultate i da na kvalitetan način, naravno, zastupamo i borimo se u prvenstvu naš klub. Evo danas su predstavnici jednog od naših najvećih klubova Radničkog iz Niša, da ja smatram da ovaj klub treba da bude bar u sastavu te velike četvorke i da grad Niš i njegova okolina zaslužuju viši nivo fudbala, kako rezultatski, tako i u podršci kako društva, tako i Fudbalskog saveza. Moji kontakti sa rukovodstvom Fudbalskog kluba Radnički, njihovog predsednika, podpredsednika, gradonačelnika i tako dalje, zadnje vreme su intenzivirane i vidim da ljudi rade pošteno svoj i korektno svoj posao, da su posvećeni fudbalu i u svakom slučaju ništa nama drugo ne preostaje nego da u granicama naših mogućnosti podržimo ovaj klub i fudbal u Nišu i ne samo u Nišu, mi činimo, kako je i predsednik rekao, ogromne napore da i drugim klubovima pomognemo. Više puta sam zadnjih godina i zadnje vreme posebno govorio i govorili smo mi iz Fudbalskog saveza da jedna drama vlada u srpskom klubskom fudbalu, da su te podrške materijalne prirode sasvim male, da ne zadovoljavaju u odnosu na neke druge sredine i neke druge države, pa čak i u okruženju. Ali to sad nije priča za ovu priliku. Sigurno će društvo imati snage i razumeti da srpski fudbal kao najveći sport u Srbiji koji čini po nama preko 80% srpskog sporta zaslužuje veći angažovan i veću podršku. Naravno da ni nama nije lako i mi živimo od sponzora i mi tražimo izvore finansiranja. Mi imamo desetak reprezentacija koje svaki dan igraju u zemlji i svetu. Mi smo ogromna sredstva čak uložili, kao što vidite, rezultati su tu i u mali fudbal, i u ženski fudbal, i u mlađe selekcije itd. I nije nam lako da odvajamo sredstva za pomoć klubu. To drugi savezi ne radi inače. Mi ćemo i dalje činiti napore da premošćavamo određene periode, kakve su otprilike i zahtevi Radničkog iz Niša, da do usvajanja budžeta, do nekih boljih dana i tako dalje, budemo tu pri ruci, to ćemo i dalje činiti. Nešto smo učinili, ja bih rekao, za teškoće koje Radnički ima, verovatno simbolično, ali to simbolično mnogo znači.
pomogli smo da odu u Kinu na pripreme, pomogli smo sad oko priprema u sportskom centru, pomagat ćemo i dalje, jer sam uveren i ubeđen da se radi o ozbiljnim ljudima, da se radi o jednom klubu koji u zadnje vreme ima i takmičarske rezultate, da imaju dobrog trenera, da imaju dobru ekipu i to Fudbalski savez će podržavati. Meni ništa drugo ne preostaje nego da se predsedniku, klubu zahvalim na ovom njihovoj pažnji i maniru da mi uruče danas ovu plaketu. Ona mi mnogo znači jer to je na neki način javno priznanje, a često puta pomažemo i na mnogim drugim mestima, ali tih priznanja nema dovoljno. Ne kažem da to nama treba, ali javno zna. Evo primjera radi. Fudbalski savez Srbije je samo za poplave koje su zadesile naše društvo i našu zemlju pomogao poplavljena područja sa preko 1.100.000 evra. Mene se čini da je to ovlaš objavljeno, da ljudi svako na svoj način daje informacije kako je i na koji način ta podrška došla, ali je istina jedna, da FIFA i UEFA koji nemaju ni približno ta sredstva u budžetu za vanredne situacije, iz posebnih izvora, zahvaljujući jednom šestomesečnom teškom, da kažem, teškoj misiji i poslu da ubedimo rukovodstvo FIFA i UEFA, a iz naših sredstava, čak i radna zajednica je 3 meseca 30% dala od svoje plate. I ja sam kao predsednik Saveza dao jednu skromnu pomoć i mi koji smo u rukovodstvu. Prema tome, činjenica da preko 1.100.000 evra je uloženo u te sredine, posebno u Obrenovac, mislim zaslužuje jednu pažnju i jedno priznanje Fudbalskom savezu da ne samo bude egoičan, da vodi računa o sebi i o svom poslovanju, nego da ima i onaj društveni, humanitarni aspekt kako smo to pokazali. Naravno da skoro nema kluba u zemlji gde nismo učestvovali u izgradnji ili reflektora ili infrastrukture ili lobirali kod gradskih skupština i organizacija da se pomognu. I sama činjenica da pre 4 godine smo imali 2,5 stadiona sa reflektorima, danas imamo takvih 15. Mi smo čak i za 2 preostala stadiona na Banjici i na Karaburmi kupili iz svojih sredstava, sad ne iz sredstava FIFA ni UEFA, iz svojih sredstava smo platili 2 puta po 165.000 eura da bi na ta 2 stadiona završili ono što smo planirali, a to je iz razloga što treba ranije počinjati sa uvećim, tako da kažem, temperaturama prvenstvo, da se ekipe pripreme eventualno za evropska takmičenja i u svakom slučaju mislimo da ćemo zaokružiti taj program oko reflektora u ovoj godini. Predstoji nam, naravno, sad druga faza, izgradnja terena, obnova terena, jer su nam tereni u katastrofalnom stanju. I ostaje nam, što ćete svakako čuti i na sledećim skupštinama, glavni projekat izgradnje nacionalnog stadiona, da Beograd ne može dalje da čeka, da fudbal u Srbiji ne može dalje da čeka i da je to jedno od strateških pitanja naše organizacije. Ja se nadam i društva uopšte. Evo, predsjedniče, hvala još jedan put. Hvala vam. Drago mi je i radujem se vašoj poseti i ovom priznanju. Pozdravite mi prijatelju Nišu. Želim vam puno uspeha. Hvala, predsjedniče. I da radnički što pre dođe do Evrope. Hvala vam, predsjedniče.